Znači ti kažem, reportovao sam, brate, Jinx 1-9, brate. 1-9 riba, ok. 1-9, 1-9 Jinx koja je flame-ovala, brate. Uuu, što to volim da vidim. To je startovo stream? To, jesam, jesam. Što bi li izlazi? Pa, nemam pojma, brate, možda nisi stisnuo zvonce. Zašto nisi stisnuo zvonce? Alo? I to ti kažem, reportovao sam ribu, brate, 1-9 je bila sa Jinx. Istrolovale. Pa igrao si ti, ovaj game sa mnom, bre. Kad, bre? Igrao si, Vukonga Jungle. A, ona Jinx, bre, ma, da. Kad si igrao Vukonga Jungle, nju sam reportovao, brate, za nju sam dobio report feedback. Da. A ja sam je reportovao, možda i meni onda za to stiglo, samo što ja nisam ulazio u muzeju pričate. Moguće. Trolovala riba žestoko. Užas ne bilo. Tako se ja sećam. Flip flop, fluba lube lop, flip flop, flip flop, flop. Fali mi još malo, brate. Igram TFT za platinu. Malo mi je ostalo. Danas sam odigrao jedan, jutro sam odigrao jedan game, brate, kad sam se probudio. I zaberem pogrešan trade, brate, i sjebem, znači bio sam prvi, jedan pa sam samo pao poslednji, brate. Trade, brate, i sjebem, znači... Izabar sam pogrešan trade, sjebao sam se. Jevi ga. To kaže, coki, brate, ne možeš se igra, brate, TFT kad nisi na spavom, brate, mnogo mora razmišljaš. Kako se zove, stream je, brate, radi. Sve je u fullu, ubate, u najboljem redu. To je to. Uff, last pick što to valim da vidim. Ja pred za njim do jaja, brat. Još su njihovi first pick. Tako da, odlično. Ti ga poslednji biraš. Ja sam odigrao, brate. Kao ono zadnji put kad sam bio tu u subotu, odigrao sam game sa Katarinom, olomio sam, brat. Sećemo da vidimo samo, kako će njihovi pikovi da budu, da li mogu opet igrati. Mora, brate, za Katarinu last pick da bude, brate, jer oni ako uzmu previše CC, a Katarina ne može da se igra. To je činjenica. Ako bude... ne znam koliko da traje hardujem, brate. Pa ne znam, brate. Ćemo da vidimo. Mislim, ovo mi dolazi, brate, Rengar, Yiv, Elise, možda Vi. Ja, brate, iskreno, Master Yi-a ne volim, brate, u svom timu. Ma, brate, ja ga volim, zavisi samo koliko CC-a imaju oni kod njih. Pa to ti kažem, ja sad gledam šta će da bude njihov tim odlično. Ovo je banovao Yoneta, Valish, Jax, mi se ne sviđa već. Ali vidjet ćemo ostatak tima kako će da bude. Još je vidjan troje ljudi samo. Sad ne znam ko možda kantira ovaj Jaxa gore, šta ovaj može lik da igra? Pa... Garen, Darius. I mislim, nije kanter, ali ono, jednaki matchup-ovi, ja bih rekao. GP, GP mu je kanter. A kurec, vete, ko zna GP-a da igra? GP ga kanteruje samo zbog... Pa da. Inače ovako, ako mu ovaj skoče na glavu kad duple V nije aktivno... Ako počne da mu skače po glavi... Ako počne da mu skače na glavuđu... Boga mi... Ti šta li će njihova džungla da igra, brat? Ne znam da li da igram Katu, brat. Ovo nije strašno CC-a, ali opet dva zadnja pika, nemam pojma šta bi mogla da budu. Već su pikovali 3 CC-a, vrati, ne znam koliko ti je pametno. Aj, Vex, nisam joj davno igrao. Malo i mi CC-a da imamo. Daj, nek pika nekog squishy junglera, nek pika, vrati, nekog Kane-a, nek pika ili nekog... Kako se s Kane-am ako pikaju, vrati, sad dva pika bez CC-a jakog. Viego može nešto, neki Fiddlesticks Diana. Samo da ne pika neku tankara, će me forsoj da igram, forsoj će me da igram Vi, brat, ili šta znam. Ali imamo mi AP, imamo tebe, dobro. Imamo. Ujad nam idu samo AP, brat. Uuu, dobro što nije, brat, Leona. Ova znaš kako, brat. Pika. Dobro je što nisam pikao ovo Katu, brat. Znaš koji sam trenutno u Evropi, Rengar? Koji? 2391. Jebem ti lebac. Do jaja, brate.
Kako se to gleda, brate, po masteriju ili... Gledati se sve, kill percentage, death Sve. percentage, dive-ova, da računaju ti dive-ovanje po tower, ti računaju koliki ti je procenat killova po tower kad skočiš, team fight percentage, koliko si u team fightovima, sve ti gledaju. Da to gledaš na UGG. Flip, flap, flubilubilap. Da vidim, znači... Prebacim ja ovog OBS-u na live. Evo, bukvalno dugo nisam igrao LoL, evo ti piše mi, brate, Epic, Stealer, Good Vision i Waking Up mi stoji, Šta brate. piše meni, brat? Waking up, verovatno i Vex casual. Ne, tebi samo stoji Waking Up. Igrao sam ja Vex, Al za brate, to... ono dobro jedno vreme. Al za to naša Mumu je očajan, brate. Cold streak, low kill participation, bad with a Mumu, passive laner i bad vision. Tako da mi bot lane Unranked opada. liku, brat. Genie out of healovan, brate, invader i Genie newbie. Odlično, to sam volao da vidim u svom gameu, brate, to volim da vidim. Znači, ne prilaziš botu, malte, Al dobro, njihov Jax je out of healovan, brate, na cold streaku je i OTP je hekarim. A njihov Yone, ne Yone bre, Vladimir. Vladimir, on ti je, nekomu je banovo maina. šta je menu? Ja sam banovo Joneta, brat. Pa Yoneta. Pa ja uvek Joneta banujem, brat. Viš da se zove Yon Vic. Vi sva. Viš. One of these players' mains has been banned, Yone. Brate, ja Joneta uvek banujem, ali uvek, to mi je ono insta ban na midu. Na botu mi je Samira. Sad im pokaže Čiče protiv koga. Protiv koga su ušli da igraju, brat. Ne, brate, ja čim vidim da se pika, brate, čim vidim da se pika, brate, ovako Fiddlesticks ili ovo džungla, brate, to je meni znak na čigri Rengara, brate. Evo ga, brate, javlja se u chatu, to je to. Nemoj da pišeš cancer, da bit ćeš 4 strike, brate, za to. Za šta? Za da sam rekao na heroja da je retardiran? Da, Mixa je dobio, Mixa napisao retardiran champion, napisao retarded champion i dobio 4 strike. WTF. U toga ti kažem, pazi samo kako kucaš. Trebao sam pišem that stupid. Pa možda napišeš cancer sa 2 r, razumeš, nešto je bilo šta, samo da ga sistem ne prepozna kao da si napisao cancer. Duše, ja nisam dobio dugo, brate, 4 strike, znaš? Ono zadnji put kad sam dobio, bilo u januaru, kad sam imao 14 dana ban. Baš ono, gledam da ne flamujem. Kad flamujem na srpskom, brate. Imaš i ovog minijona, to mi nije ostao. Volim kad krenem da clearujem sa gornje strane, brat, kad bot lane mi puša, to mi je, znači ono... Lepo, a? Zavukli su im se, u bulju su im se zavukli, sad će da pingu da traže pomoć, brat. Ja sam omašio samo jednog miniona, brat. I to sam, ne znam kako sam ga omašio, brat, ono, mislio sam da sam ga lepo udario. Mada je ovo je clean, ono, samo sam jednom farm pukao, brat. Evo drugi, brat. Dva miniona sam pukao. Sve, nije dva, jednog miniona, kako sam uz ovog. Nije mi jasna ova igrica. Baš mi nekad nije jasna, majke mi. Samog sebe ću da pingujem, brate, za ove gluposti. Ne mora niko da me pinguje, bukvalno samog ću sebe da pingujem. Čekaj,
Fiddle je, trebalo bi krenuti da je na blue, a? Šta misliš ti, Filipe? Da, da. Mada ti si mi dole, vjerojatno ću živjeti na taj skatel, možemo i zajedno ću da ispušamo ovo brzo pa... Ma kakav skatel, brate, ne smijem da rizikujem za to što sam sad uzeo double kill na botu, a Fiddlesticks dolazi. Dobro. Ja sam lagan, ja se igram, brate, ode se farmam, brate, ove... Ja ti kažem. Kretene, male. Sad sam rešio da ga zatryhardujem, brate, ovaj game. Hoću, brate, da Rengara... Hoću da upadnem u top 1000, hoću da upadnem u top 1000, brate, u Evropi. Kad sam u top 1000, razumeš, pa sam lagan, brate, da ono... Realno, to ti je, brate, lep, lep, iskreno flex. E, ja sam u top 1000 igrača na EU NES serveru koji ima najviše igrača. Ja sam u top 1000 igrača koji ima najviše igrača na svijetu, najveći razumeš, server, ima milijone i milijone, ima 100 milijona igrača, razumeš, ono. Znači, ja ti si hiljad, u prvih koliko? 6000 Rengara na cijelom svijetu ili 5000? Koliko servera beš ima? Imaš 6-7 servera. Pa to, znači imaš, prvi 5000 na cijelom Evropa, svijetu, Evropa, brate. Evropa, Azija, Brazil, Amerika... Turska? Middle East? Turska... Ko me zove Rusija, sad ono. Ovo, brate? Pa dosta servera ima. Ko me zove jebote ovo? Ivona. E, ljubavi! Ema, sad je ovaj klet, sad se igra. Pa, otišli su. Igramo sad zajedno, pa da. Pa svratili da me vide, brate, kako sam i ono, kupili, pitali me šta mi treba, brate, da mi se kupi i otišli. Ajde, ispričaj. Mislim, mogu i da uđem na Instagram, reci, jer hitno nešto, šta se desilo? Dobro, da. Ko? Ko je Abra Ivana? Majke ti. Me zevavaš? Dobro. Otku zamri, Ivana, pitao sam te, jel hoćeš u turu iz brate gore, lep dan bio. Nem pojma šta će tamo, bre, ona je u Kraljevu nikad nije bila, šta zna ona seljanka, bati iz, odakle, Despotovca. Dobro, to znam. Dobro. Otkud znam Ivona, brate? Pa šta, otkud ja znam šta će ona tamo, koji kurac? Idi, istražuj, ajde. Ajde, volim te, čao. What the actual fuck? Ako ti ide na midu? Duo lagan ono, brate, farmam. Ništa, ništa se ne dešava, zanimljivo. Nic se tradujemo, nič šta, brate, ono. Bukvalno dosadan lane. Ima što je fora, brate, sad... Ne mogu sad i sad pričam, brate, na streamu se. Pričat ću ti. Kako se zove, bro, to je baš ono dosadna lane, pičku materinu. Vidjeli ti si nekdo oko bot side očistio je. Okej, to ću bacim bard dole. Brate... On je dole, a? Nije. Nije. Dobro. Mislio sam da rotiram i ja. Pošto ovdje nećemo ni Vladimir ni ja skorije da uzmemo neki kill. Ali dobro. Znaš kako, ja ću brate da probam da pušem što više da bi probao da uhvatim neki roam. Evo ga Fiddle topside, uzima skatul.
Dobro. To je uzeo Skuttle. Jer je Skuttle imao 70 HP. I to će da mu bude posljednji. Nije uzeo Skuttle, bre. Topside, topside. A, topside. E, brate, ovaj Jhin je mnogo toksik, znači mora ga mutujem, brate. Najem Varda topside-u, sad ću lagano. Samo da spustim dole. Ova Serafina je gankable, baš bez diveable. Ali ne želim. Ne želim, što nije da radim. Uopšte dam povoda da umrem sam sebi. Kakav ti tu play možda napraviš? Jako težak dok ne pogodim CC, brat. A teško ću da mu pogodim ja CC. Jer baš i on igra save, brate, liko. Evo, prvi CC sam pogodio u cijelom game, ali evo sad će da na heala, razumeš? Ajde, mnogo riski Drake-a, s obzirom da nemam vision i nemam pomoć. Znaš kako, mogu se ja spustim. Evo, nema što spustiš. Ali lagani smo, mislim isto. Ne, prvo ću ja se spustim dole, da. Uzmemo neki kill možda. Ti imaš ult. Dobro. Bravo. Tu ništa ne gubim. Mislim da spušava ovo. To je to, brate. Ja mislim da sam ja ovaj game pobjedio, brate. Mewtwo je, brate, ja sam, ako vidim da piše shut the fuck up, vratno je za Jhina. Da. Napisao, you disrespect me, do you want me to go AFK, ja sam napisao, čuti, brate. I ne serve. Sada ja garantim, mewtwo ga, brate, ne mogu da dozvolim, kad mi je ovako game, brate, kad mi lagano ide, ne mogu da dozvolim da mi neko mewtwo. Znači mi da ga mewtwo odmah na početku, nego da počnem ja da flamujem. Pa da, pametno. Bluestix je bot, u prevodu Filip ima free Heralda. A ja rotiram na top, da pravom oduzimo i ovog. Mogu si ga puktu sam. Imate ga. Dobro. To će vam moći da stignem, bacimo ovaj ulti na mid, ofer, ne, pomažem ti ja to, brat. Ovo stižu oni. Moga tepi. Dobro. Gubim ja ovde, brate, dva wave, ali ward, uzao sam kill. I evo ga, Ludens. Tako da ono, clean. Dva wave-a sam izgubio, ali brate, boli me kurac. Da se isplati. Uzeli smo tijelo, brate, i Heralda. Tako da ono, najlaganije. I frizovan mi ovaj ovde wave, tako da ono... Kurac krešao je malo mu jebe. Ispušao je onda. Brate, ovaj bot lane mi opet trola, brate, ooo. Meteoriju da silazim sad čak stopa, brate, treba se backam, imam 2.5. Vladimir je ovdje se negdje spustio. To je to? Pušaj, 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 imam Heralda. Money, money, money. Must be funny. Money in a rich man's world. Idemo, bat to. Ja ovdje sam bacio ward, tako da tu smo sigurni.
Uzima se ovo, uzima se ovo, uzima se ovo. Da, obavezno. Možda čak i udari dva put Herald. Možda, neće. Unlucky. Ali clean. Bravo. Garenga, brate, evo ti jedan kill što sam uzao gore, šta napravi? Šta, brate? Sad im se tek vraćam sa itemima, brate, sad su ga tek najavali. I jedan Dark Seal možda, a? Šta ti misliš o toj priči, brate moj? A, Spika Džabulani malo, a, ti fazoni. Spika Džabulenković. Pitao me drugar, brate, on je platina, inače, da li hoćemo da igram, poslije smo napisao može flex da cepamo. Ma lagano, brate. Igra je stvari... Igruje on jednom u stvari sa nama, ade carry on je win. Nemojte to da mi radite! Pucite brate, ovaj ult. Ne bi valjalo da on tu uzme shutdown na neki. O, koliko unlucky. Brate, stigo je da izvuče, ja ne mogu da veram. Jao, nisam stigo, nisam pogodio drugi ult, to je sranje. Ja ću ovu da... On će probati da se egzekutuje ovdje, ali neće misli da dobije egzekut. Ne može, stiže Gagarin. Jaaaaj! Nemoj da mi jebeš da se egzekutuje ovu lik. Trči Drake-a. Ajde, ajde, idemo. Znaš, ja sam sjebao. Omašio sam ulti. Mislim, omašio. Bilo je baš daleko. Nisam baš profesionalan. A Caitlyn mi je preživjela, vrete. Mnogo sam... Nije preživjela, ubio sam je. Pa dobro, preživala je meni. A da, to da. Da sam imao flash napravio bi mnogo dobar play, brate, da sam imao flashku, ali... Kurac. Bacam ovdje, ja pozadi... Vard, aha, evo je ovdje. Ma ne može Caitlyn ništa tu da radi, brate. Imam ulti za pet. Čovi, ako si za, mi ih imamo tu. Mada sami smo, dva nas je. Ne, ne postoji sam, brete, ne postoji sam. Dobro, unlucky. Joj, hoće taj harvest. Nisi ga dobio. Piče je na Rengaru, pa to. Šta radiš, a mumu, koji kurac? Uzim ja ovo, ovo je plant ovdje. Dojem ga, dojem ga. Caitlyn free kill na botu. Ja se polačim iz ove džungle da ne dođe ovaj peder. Sa šta pići. Uzmi mu taj kill, molim te. Bravo, ako si. Ako si, ako si, ako si, znaš kako te pinguje. Zključeni su mi pingovi. Šta, nego ću da mu uzem jok njemu, ću da dam debil, Gina jedna mrtva. A šti kad će onda iznese ovaj game sa Ginom? Imamo... 1-4 Gina, razumeš šta, 96 farma pokušava mene da pinguje, ljubi ga, brat koji sam 7-1, vrete, ono, 17 minutu. I to na mainu, a ono, brat, ne mainuje Gina. Ne, dat ću pare čovjeku koji me pobedi u džungli protiv Rengara, brate. Opa, još jedan Herald, ajmo. Garajan, fair game, bato. To je to. GG'si, ba to, stvorio ko se... Jeri po Jim. Aj ga reportamo, čisto iz fazona, brate. Reportovat ću ga, brate, i jebem jesam, što da ne. E, jako clean game, Čofi, bravo, brate. Jako smo clean bili, brate. A, brate.
Baš ono, brate, satisfying game. Šta? Ti si 7-1, ja 4-0-2 i ono, brate, fazono, mašio sam možda 3 wave-a, brate. Tako da, Bukvalno smo ih baš je lepo usrali. bilo, brate. Sad samo ti dođeš da se ja prebacimo na flex. A ne, ti si tvoj lobby. Evo, zovem Coja. Ma nebitno, može i tvoj da bude. Evo ga, Cojkara, ja ću suporta sa njim. To. I samo Coja, bate, on breše ima Discord, sad ću ga pitam. Šaljem. Kako misli da nema Discord? A imali, Ha, igrali nema smo ovaj. pre, nema ovaj server. Ajmo Sad pošalji ću ja ti, da Čof, ja vam. ne znam kako, bret. Prošavamo da vidiš gde ti ranked flex, gde ti piše. Dobro. Imaš otvori chat i otvori pozivnicu. Okej. Samo ko, ideš, otvoriš Aha, pozivnicu i aha, aha. kopiraš link. To. Baš je ono bilo kriminalno. Hello, hello. Gde si, bratunga moj? Prima veleta. Evo, brate, streamujem malo i igram sa Ćofijom. A Prima znaš, veleta. Ćofij, on živi u Kragovicu, brate. Mislim, nije iz Kragovica, iz Kraljeva, ali živi A. sad u Kragovicu. E to. On i ja došli u isto vreme, brate, u Kragovac, nismo znali jedan za drugog da smo tu. Bukvalno, brate, 2 godine skoro, evo. Dve godine, Šta, brate. brate, meni je Burazer živo u Kragovicu, brate, 4 godine nisam znao da u Kragovicu. Nismo jedine dobro, brate. Čuti, daleko te bilo. Šta ima, Cojo? Ništa, brate, evo. Ustao, brate, nešto malo, nismo imali malo, kurac, oko dva. Ništa, brate, evo, cijelo dan u kući, nešto. Ne, dobro. Aj, brate, posle, kad završimo ono sa pikanjem, pusti mi, brate, link od Football Managera. Brate, ja ste posle juče na Poslao Discordu. si? E, do jaja, Posao sam brate. se, brate. Nisam bio tu u kući, brate, nisam bio u Kragovcu juče, pa nisam ispratio. No. Se imali tekmu juče, a? Jesmo, brate, ja sam išao da gledam. A nisi igrao? Pa ne mogu, brate, istegao sam ligamente. Majke ti. A na, brate, zglobu dole na nozi, na stopalu. A šta, na terminu ili? Na termin, ono kad sam te zvao ono veče, brate. Majke ti. A, i E koliko onda nam zaigraš? pa trebalo bi da mogu da igram, pošto mi smo sad slobodni sledeće kolo, pošto je neparan broj ekipa. I onda tamo nedelje bi trebalo da mogu, sve zavisi, brate. Rekli su mi 2 do 3 nedelje mirovanja potpunog. Ja, brate, niti šetam, niti šta radim, ono, sedim, ležim, brate, i to je to. Nije to kurca, vrata. Tako da, ono, možda ću moći tamo, brate, bitne nam utakmice sad. Mi izvukli 2 tekme za redom, pobedili četvrtog, igrali sa drugim 1-1 sad i to smo mogli da i pobedimo, mašali smo 2 zicera, čisto. Aha. I onda ono, bit će dobre tekme, brate, sad. Možeš da dođeš da gledaš nekada ako si slobodan. A gde je to, vrat? Košutnjak, brate, od autobuske stanice ideš samo pravo tom ulicom i tu si u parku, brate. I onda desno od parka ideš oštro, izlaziš na teren. Teren, Aha. brate, ono šuma oko tebe, znaš koliko ludilo Da, izgleda. i to sam vidio, sam dao na drveć okolo, vrat. A gde igrate sledeće, u gostima ili? Sljedeće kolo smo slobodni, pa ja mislim da nam da idemo, e, uze Lulu, kurva. Pa ja mislim, brate, da idemo, ja mislim, Vodojaži. Tako da, pustit ću ti ja poruku kad budemo igrali kući. Kada igrate kući, imate da dođu. Do po... Pljuge, brate, časko. Da, ide, ide. Samo, si lokinovo, karmu, Ja a? sam Karmo, brate. A igram sa Cojom, brate, ja de Kerry, ja mogu da igram Karmo, brate, on zna da igra. Kako te hvalim, Cojo, brate, vidiš, dođeš mi kafu. Dobro. Šalim se. Evo, pao sam ranka, znaš koji sam sad, brate? Debre. Omo, znaš koji sam rank? Koji? 1480. 1480. Dobro, brate, Da, da. povećao si rank. Ti si meni rekao da si 2000-te i neki.
Da, 2391. O, do jaja. Ajde, sad ću doći. Zabeležavam, brate, koji sam Rengar, a... da igram ovako, ono, na statistikama. Trenutno sam 1481. u Evropi. A da bre, što ne mogu ti pričat, samo ne mogu ti kažem koja je, brate, devojka. Kako se zove, Ivon ima jednu devojku, brate, što je negotivi, znaš, iz mog društva. I mi u Kraljevu jutro si idećemo do društva, rekao, ajmo do turista, brate, tu nam je u centru, blizu je, popremo se gore, poslije idemo na stanicu. Kaže ona, ne mogu, kao, mrzi me sad, ajde idemo u Tramonto, hoću jedan picu. Super, brate, mi idemo u Tramonto, ispostavi se da je ta devojka bila u fazon pola sata posle toga, u turistu. Šta će ono u turistu koji kurac nema pojma šta će ono u Kraljevu? I napada mi žena, brate. E, jeste tu? Tu smo, brate. A. Znači, bolite kurac. Dobro, dobro. Ja sam uzdjedan, pa sam i otom, tako da. Ne jebeš da svi, ne jebeš da svi igraju main igrače kod nas, brate. Osim mene. Ali igra main role, tako da ono, ajde. Ja nisi igrao 3 mjeseca, tako da moram malo vratiti jebio. Malo da im se skače po glavi sve vejna. A, klasika, vrati. Jebote, da li je moguće da od 2D carry maina u našem društvu, ćeo što igramo LOL sa njima, obojica maina i u brate Vayne. Ko mainio još Vayne, vrati? Pa Miksa i... i Coyo. A... I znaš što još vani debili, zamisli brate, pikaš 3 tanka u timu i ne banuješ Vayne, brate, koji stim mozak? Ja vih. Brate, stvarno, dobro, ovo ću ga apija malo. Da sam uzao, brate, Leonu, zlo, nego ne ide mi, brate, Leona uz Vayne, ono previše agresivno ona za Vayne. Za tvoj ukos. Pa nije, brate, nego ne mogu, smorim se kad igram jednog heroja, brate. Pa nisam namestio rune, vidim ja nešto mi ne izbacuje. Ladno, nisam namestio rune, aaa, bit će zanimljivo. Da li bar imam, jaj, nemam, brate, jaaa, sad on impact. Sad će vidimo, brate, bez runa koliko mogu da uradim. No dobro, brate, šta je little tempo, nije toliko strašno, ajde. Imaš triumf, imaš. Jest. A brate, igram little tempo, triumf, Alacrity, kada igra... Trip shot i ultimate hunter. Pa dobro, nije strašno, ajde. Ma ne ide, ok, mafajta mid je bot, ja idem skoro, šta je ovo? Nije bot. Če da pokoj da je startio mene, brate. A treba mi, brate, runa za skakanje, brate, iz buša mi treba. Hekarim, brate, džungla. Baš i jak, brate. Prošli su ga izmenili, šta je ovo, brate, sliko ga, evo. Samo su mu menili onaj art. Flash art. Na, brate. Ali baš i jak, brate, u zadnje vreme. Kako me nervira, brate, ovo što samo, brate, promeni, znači, namestim fiksne rune, jedan game i sljedeći game ih promeni. Ti je bio u Nemačkoj, brate? Bio sam u martu, brate. Kako bilo? Pa ono, brate, zevao sam, nisam išao ništa da šljakam, čuvao sestru. Sestra uzela Sony, brate, tamo. Znaš koja milina, brate, igra u FIFA 23 po cijel dan. To je. A mnogo sam se naložio sad na FIFA, ne mogu se naviknu na PES sad opet, brate. To mi je ono, brate, sranje. Ti igraš PES-a, no? Pa da, nikad nisam imao dobar kom za FIFA. A sad imam i ono, ima tipa preko onog Epic, ne Epic Games-a, ne znam, nešto kao neka naša stranica za igrice. Mhm. 2500 22, pošto ne mogu 23 da pokrenem. Ajde, kurde. Ali ono, isti je Djavo 22 ili 23, bukvalno sve isto, gledao sam. Nije. Next Gen ti je 23. A? Next Gen je 23 na kompu. Aha. A ima znači razlike velike između kompa ima. Eto, nisam na primjer znao. Na konzoli je vrlo slično.
Komp je no, ove next gen konzole ti je ISO za 23. Aha. A za to na četvorku ti je drugačiji gameplay dosta. Ja sam zaboravio jebote da ja imam multi. A, pošto. I baš sam se ono izložio, igrao sam karijeru, brate, sa Schalkeom da ih vratim u vrh evropskog futbala. Uspio sam u Ligu Evrope da uđem. A nisam igrao na onom najtežem. A, nisam stigao je da bacim, brate. Na cooldownu mi bilo. Tek za vas, brate. Sve cigara. Na cooldownu mi bilo je, brate, sekunda jedna, bukvalno. Ja sam uzao 23-ku kad je izašta, brate. A prestao sam da igram pre nekih. Dve nedelje, ne mogu sa nami, brate. Pa brate, ako hoćeš iskreno možda mi pozajmiš nekad malo Sony da cepam. Ne, ja sam ne brate, ja na kompu imam FIFA. To ne može, može preko tvog naloga tipa da se logujem pa da skinem na svoj kompu. A ako ti ne može... A ne može da me podrži, da zapravio sam. Može, pilaš. 23. A li bi moglo tako, tipa ono da imaš 22-ku, na primjer? Nije film, ne znam. Mislim, što ne bi moglo, brate, ono, tipa lupom sutra kupiš nov komp i šta, kao propadaju ti igrice. Mogu, vjerojatno si ga. Luksova Lux ne, Lulu ne sklanja, brate, iz kuka je pogodio. Te koliko mi treba futures market, to je nevjerovatno. Smaro. A mislim da ne mogu, sad sam ga ja bio pojurio gore. Bisi. Ajde, prijedno sam se. Še. Ja dođem, bret. Ocepi ti Lulu, ja ću ovo da se zovnem. Prenesem na Jinx. To imate. Bravo, odlično ispalo, brat. Bravo. Imamo Drake, odmah imamo Drake, odmah imamo Drake, nema to šta. Ajde, golazim ja pušao ovaj wave. Znači ti shielder. Ajde, ne kure se da me vidi low je. Ne, više ih ja karim low, tako da ne može. Da, ovo je, naravno. Možda ti kontestuju ovo i da kontestuju. Evo ga i Vager. Zrezit ću ga. Fino je ovo ispalo, bravo. Odlično, nekako spavljati. Drake, 5 minut, brate, si ludio to hackstack. Sad mu ima da reže sad dole sa Vayne, brate. A šta daje hackstack oko kad je ability, haste, attack speed i... Hoćeš da idem, brate, Moonstone ili Shureliju? Nemam pojma, brate, stvarno. Ideš Shureliju, Shureliju, Shureliju vidi, brate, za cooldown. Pa i Moonstone je još bolji, brate, za cooldown i dobijam manu regen, brate. Ide Moonstone, brat. Ideš manu degen? Tepe ba to. A? Mana degen. Mana degen, brat. Epi. Pa da mogu i da se prebaci na Shureli, oni su brzi dosta, brate, kad upali Mundo ulti, Lulu i ovi, brate, peder i ovo, idem ipak Shureli, ja. Ko volim normalnog mid lanera, brate. Iskreno iznenadio me, brate, kad je rotirao, ako ćeš iskreno. Ti kažem, brate, nemam što rotira, brate, nemam drži dobar vision, brate, ima dobar spacing, znači glava je ono žestoka. To je to, dolazim bot side, čistim vrte grampove, čistim reda i imam level 6 za gank. Ne. Dobro, mi smo i frizovali ovdje lane, tako da dojaja. Ova, brate, samo pali ove rakete, boli kurac, puši. Mane, samo nek troši mane. Samo nek ono troši mane. Nema ih ovde, vjerojatno idu ovde da vardaju. Treba sam ga lupim ja jednom, ali dobro.
Ma... Koliko na vrat? Nema ovih sabaca. Nema ih, brate, ne znam gde su. Možda rotirani, ne vidim. Pa ne verujem, mogu ispučavan ovaj Veigar. Bro, tu su backovele, brate, imala možda neki gold. A će ovaj hacker im da igra sad za ovo Heralda, mamu mu jebem. Pa on je bio, brate, na midu i rotirao topside, moguće da će da igra. Mundo mu ima push, ali evo, razbi ga Kamil. Kamil nam je... Evo da je kupila je... Ovaj kurac. Luki strel. Mrč se bijemo s njima, brati, iskona se kaže. Pa, jači smo ima šesti, brati. Mmm. Sad bi trebali možda i da se bijemo. Samo front, brati, moj lekaos. Jaj, zaboravio sam da eksplodira. Zajebo sam se. Samo sam vejstao flash uz kurec. Jaj. A, dobro, ovo je bilo to, lepo, lepo brate pokušaj da blokiram. Tipo da ješ ulti, ono bi bilo baš clean. Au, brate. Dolazi hacker in bot side. Mrtvi smo mi, brate. Mrtvi smo mi, brate. No, samo osjećaj malo za igricu, polako. Dobro, imali smo ih, nego... Jebi ga, malo si loše emocije. Ja sam sjebao, ja sam sjebao kao... Još na free heralda, ako ću... Da jede govno sa tim, imam free heralda. Kad bi uspjeli mi, a neće, back će biti, brate. To se ću pravom da im ne dam back. Opa, one su ostale ovdje. Joj, gledaj ovo. Prost sam vrat, prost, prost, prost. Jedan koba. Nemo ga da dari me. Dobro, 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 spalo, brate. Iskreno mislio sam da je se Jinx sklonila odavno, brate. Ne znam to, jebe, porče se, bro. Sam i bacio duplu V na Lulu, jeba mi pas mater. Imamo ovde frku. Neće to stojno, neće to. Opa, dobar dan, komšija. Ne mogu nešto. Pobeži mi, dobro. Close. Što beže zavde, nekoga li je nemoga. Naro. Kako se zove... Sad sam htio ti kažem, imam Varda, Vardujem onda da ne uleti i u toj sekundi, brate, on vvu. Nisam ni stigao završen. Nije bacio na ulti, jesam? A, nije. Nije, ušao je seje, brate. Upalio je Ghost, je doduše bacio. Jinx je u meti, brate, sad baš jakoj. Jesam? S-tier je, brate. Ona i... Ko beš još je stir, brate, on je još jedan heroj, ne mogu se niko ima. Mi je nemao ništa, znaš. Ujdi bre, u pičku materinu. Dobro, bar sam stigao da stanem bar neko vreme. Ne, viš? No, brate, ovde... Puno ovih pedera. Prvo mi je bilo pojento samo da izdefam tower zbog plate-ova. Mora baš ako ima killove da uzima i plate-ove. Imaš ga, brate, imaš ga! Unlucky, ja imam puno miniona, ne smijem da se kurčim, brate. Prebili bi me minion. U, on će igra za Drake, ali nemaš ward nikakav. Imam, sad sam dobio, brate, upgrade. Ajde, požuri, ljubite, brate. Ali, baš je low on, brate, i nije mu to ova. Ne bi, nije mi dragova. Nego, mi smo baš ispušili, brate, s ovom kulem. Skloni mi ovo, brate, i da... Vidimo ovdje isto, vjerovatno, kontrol. Idem ja back. To je to, ono, pada. Pada za kontrol ward, klupača, brate. Q. Mada, mislim da čak i tebi više značio. Lajmo. Glupača pala za kontrol, brate, baš ono... Kad su ovakve game-ovi, ne igram Rengara za killove, to mi je ono... Opa, čičino, odjebi. Kandem, imaš? Nije, nije. Nije se da će kraj na mene. Neće, puko se ka... Uzimam te minion i vraća se u džunglu, brate, sigurno. Ne varam da će da se kočili previše oni.
Jer Jinx, brate, bije, bije baš lepo, brate. Bije, bije. A gledaj ga slepo, molim te. On pa da ne vidi, brate, taj vada. Ja sam izdaj čisto rano. Dive, nemo, kad sam već ultao. O, pazi, evo govde. Bacio sam ti, brate, ovo nisam. Znam, nego silence ovo me, brate. Ima ghost. Vrati, kamo se prevratio ovaj ghost, evo ga ja. Brat, mora da idem Eclipse, brate. Ajde, pati. Jaj, kako mašila, ovo se. Kako je glupa riba, brate, ja. Dobro, da li stižiš Kena? Šta je, brat, provo. Hoćeš da ispušam, a? Da vidiš priliku, mogu da uzimaj killove, s obzirom da igram little tempo, brate. Ne mogu ga s little tempom da iznesem nikako game. Imajem electric ut, brate, ili... On treba da sam imao, nema nisi. Ma, brate, evo i ova kurva, ona će ti zdefato, koliko koliko. Nema se. Imam Shureliju, tako da možemo sad i da se jurcamo, brate, lagano. Pazi što je najgore, nisu loše, brate, svi osim Munda. Munda nije jedini loš. Hoćeš ti ostaviti? Ja sam uzat jedan vrat, tako da ako budemo ovako pokrebat, ne zapegaj. Jedini mi je Mundo, brate, loš ono. Ali ovaj game je naš vrat. A da. A lagano, brate, ono. Onda ja bacim deep. Ja sam Vayne na feedom, brate, ja sam razmislio koji ću build da idem sa little tempom, tako da ono, ne verujem da će moći bilo šta da. Ideš shield ball, brate. Bacimo ovdje jedan, brat. Čekaj, mi se ne hladi ovo. To. Pa, pa. Ovi su gore, tako da ono, lagani smo. A, da. Uzimaj ti tu solo, brate, ja od... A, je. Jinx. Nije loš sa toliko taj little tempo, a? Opa, dobro dan, sam ti ja. Tihi, nema se kolo, brate. Sad sam bacio jebati, kako brate. Ajde, Joffy, pa tu Heralda, brate, dolazim ja. Pa hekarim je živ, aj baciš potom. Dole je hekarim, brate. Daj hekarim, dole. Baci ovo hekarim. Uzmi ovu biljku, ja ga držim tu. Ode i ne moraš. Evo ja idem mid. Dobro, pobežu ovaj. Ovaj Mundo baca laganu intericu Jones, vete, a? Pa jebi ga, ne mogu ga stignemo, dobro. Ili za 7. Drapaj vardove, pošto imam Heralda na sebi, ne mogu da vam. Cepi, tog zmaja slabodno, nisu tu. Aha. Brzo. Mogu da provam ovam odmah da izrotiram.
Evo su svi sto. Dobro, ovaj baci ulti. Ej, do kurca, brate, već sam ulto. Ajde. Kažem, ult mene. Vukao sam ulti, dosta. Ti drapam Herald za tu na botu. Može. Moram. Mora depi u mid, to je to. Dobro. Imamo ovdje par vardija, mislim da mi možemo na fight izvučemo na nas, imamo Shurel, imamo sve. Ok, mislim da imamo, brate, mi njih. Uuu, ajmo ulti, pazi. Jebe, ono kad se Rengar flashuje, brate, a? Dobro. Ja se bijem, ovaj me kuriš. To je to. To je to, brate. Znao sam, brate, da imam ovaj fight. Upa. Ovo mogu da FF-aju najslobodnije, brate. Brate, imam samo jedan item, nemoj ovako brzo da ga... Aj, čuti brzo sa 3 zmaja i Heralda. U 20 minuta. Ovo! Opa! Ne mogu da... Ej, jebik. Ne! Ultovo, dva ulta su bacili, brate. Batili jednog suporta. Dva ulta moja braća bacila. Ali grdni Veigar, gledaj ga sad taj gang... A nije to je Kamil. Kamil na muda, brat moj. Šta? Gle, Veigara šta radi, brate? Kičku im izlomi moj, brat. Gledaj ga. On ima kvadru, brat moj. Brat moj, šta im napravim? To tako ide, brat. Imam slobodno reda usput. Mhm. Mi da. Grdan, ovaj Veigar izgleda da ima ban, brat, ili jednostavno ne voli dečko da priča. Pozirom da je Veigar igrač, vratno ima ban. Imamo mi tog barona. Može. Pa nekom blu. Mojak, šta će? Imam ja dosta mana, uspuno. Ili te cooldown. Cepite, evo ulazim ja. Ovdje back imam za Ardent. Oni ljudi prošli game čufi, brate, lepo se predali, ovdje nam samo troše vreme, brate. Kamil, 15. level, moj brat. 4 levela već od Jinx, brate. A što je od Jinx, 4 levela već od svih osim od Mundo. To, svi ultite, to. Glupi ko kurec. Padaju, svi kvalite. Su baš, braće, baš najčistija. Ne! Živ si, jaaa! Unlucky. Mega Veigar, van shota coolo, moj brat. Jebote, ja nisam upalio Shurelio, kako, brat? Samo sekundu, subučas, brzo sam se ko pička, bret. Bate kurac, ne greju.
Kurac, brate, ne graju ono napolju kad je toplo kod mene u stanu ledeno. Pa dobro, leti, ne možeš se žališ na to, brate. Baš onako clean game, brate, opet. No, ba, Silver 3, ma, da. Ovo je možda retka situacija gdje sam bolji ran kod tebe, brate. Pa šta ne vedi? Oj, nek mi novaj kut. Da li si me voljela ili nisi? Jel planiraš za leto da ideš, da nemaš? Planiram, brate, idem na 3 mjeseca, ali sad ne znam da će to leto ili jesen da bude. Na leto ja možda sad... odem ono, na 15 dana samo. Da, da. Planiram, ne, brate, ne, sad krajem jula. Ideš... Ti već sad... Na koliko? Vjerojatno 2 mjeseca. To, brate, ja planiram da šljakaš ili onako? Pa, onako i isto da radimo, što? Možda startuš, Grečo. E. Kako pa, se pa, zove? Pa to, ja brate planiram ono da idem sad sa devojkom neki posao tražimo, zaradimo neku kintu da malo ono odemo negde na letovanje posle na zimu. Ali vidit ću šta je kako, brate. Mislim, pazi, ja ću sigurno da odem, sve zavisi ono kad, ako dam uslov pre, brate, leta, što je nemoguće, jer je već leto za 20 dana fazon. Ali, kapiraš? Da. A gdje skideš to, brate, za Football Manager, te kitove, face-ove i to? Imaš sajt, brate, potrećaš. Ali ima neka fora kao tipa skinem niže lige Srbije da ubacim? Nema. Nema. Imaš kao database, ono, da ko hoćeš igrača da ti učita, brate, i to. Aha. Znam da su imali kao pre neki patchovi, brate. Imao sam u jednoj sekundi patch sa Konarevom sam igrao, brate. Al to je za starije, mislim da je to bila 13-ica ili 12-ica, brate, Football Manager. Ne znam sad. A do koje ima? Do prve lige Srbije ili do treće? Ne znam, brate. E, igraš Engleze, brate, pičko prodane. Ne, igram Engleze, igram Italijane, vodim Parmu, brate. Parmu, a dobro, sviđa mi se ono, da se vrati stari div. Ja ste vrati. 2027 sam, brate, pa vidio. Kako ide? Dobro, sad ušao u Conference League-u. Dobro, poslije... Jel teško, brate? Jeste, brate, verujem, jeste. Nije jednostavna igrica, uopšte. Možda nije jednostavna. Znači ono, treba da se navikne čovjek na loše rezultate, brate. Da. I onda i taktike mora da stavljaš, pa onda... Ali pokudno kao pravi život, jedno. IRL. IRL, imaš na tutorial na YouTube-a, to vam. Brate, uvijek sam to htio da igram, ali nikad nisam imao živaca, jer ja sam uvijek bio onaj PES FIFA lik koji uzme napravi karijeru. Duše, nikad nisam ono tipa doveo Haalanda u zvezdu, razumeš? Trudio sam se da bude to da. Realno, razumeš? Tipa doveo sam jednom u zvezdu ono Josipa Iličića. Ono lupam 34 godine, ima mator već, možda moće da dođe tu iz Balkana, džabu. I ono, brate, tipa doveo sam Hamesa Rodrigueza, brate, ono lik propada mu karijera. Propada, da. Da. I onda no, trudim se realno da bude, brate. Dok u Šalkeju, brate, znaš kako mi je lepo bilo dok sam igrao sa Šalkeom, brate, izgubim 4 utakmice, zredno sam igrao na ono, ne najtežem, nego ispod najtežeg, jer ono najteže je stvarno bolesno, brate. Previše teško, brate. Bara meni, što nisam nikad FIFA igrao, brate, baš mi ono bilo, nisam mogao se pomerim, brate. I kako se zove, u Šalke izgubim 3-4 tekme za redom, brate, od Dortmunda izgubim 3-2, izgubim od Augsburga, izgubim od Kelna, odem Bayernu gosti i dobijem ih 2-1, brate.
ne znam, mene karijera je bila na smrljel malo, pa sam igrao Ultimate Team, brat, kad sam sa 23-ko. I šta kažeš, koliko si platio? 60 euro. Pa dobro, to je maltene puna cena. Pa puno. To. Ti mi je zašao, brat? Sigurno, brat, ima negde 22-ka jeftina da se uzme tipa 2-3. Nema, nema, nema. Džin. Na kojem žiru? A ja sam se razmišljao Brauma, brate, ili Leona. Leona je bolja za džina, ali Brauma ću da uzim level 6, brate, na njemu. Sad ćemo da vidimo što će oni da pikaju, brate. Popi Timo Sindra, brate. Bravo, mi je bio bolji pick za prošli game, brat. Sada ću odigram Vi ovaj game, brat. To je to, 3 tanka, brat. Dosta. Dosta, brat. Sezona tankova, bukvalno, brat. Oni skviši svi osim... Mogu si ti možda klijansu da uzmeš, ja da uzmem heal, bret. Jeve, ja, brat, se zaboravio. Nisam se ni ja setio, bret. Sad gledam ono summonere i... Na, ne gledam. Opa, popi platina, bret. Toga nisam pikovao Rengar, jer me kanteru jebem li usta, ne mogu skočiti na nju. Pa i bit će ti jebeno i sa Vaje, mislim da kanteru i njoj Q. Kanteru i Q. A ulti? Ne, ne, ne. Ne. Ali Rengar ti nije, znaš, to mu nije ability, to ti ono, znaš. Da, Rengaru je, brate, bukvalno u kitu, mora da skače. Kad skočiš na nju, razumeš, faktički iz ulti, kad skočim, brate, samo pritisne W, brate, mu izbaci me i blije kurac, ono, lagana je. A ja mučenik što se čudim, brate, što je likuša platina, a ja sam zaboravio, brate, da sam ove sezone ušao u gold. To mi čudno, brate. Pa nisi bio gold prema? Ma brate, ja sam ti jedne sezone bio gold kad sam imao pristojen komp. I posle ono na krnđama, brate, dođem do silvera, kjeca, dvojki i ne mogu više jednostavno, brate. A zašto? Zato što ti silver, brate, mnogo jeben rang da se izađe iz njega, brate. Ti tu izlaziš na sreću. Ne izlaziš na znanje, nego na sreću. Ili jednostavno ako si previše dobar igrač, brate. Što je realno, ja nisam. Nijedan ti solo duo ne možeš. Pa mi smo i u flexu, brate, gold, mi smo dalje silverčine, brate, u solo duo. Još igra solo duo, brate. Kako je tebi na vestu, brate? Kako je tebi na vestu? Ma, nisam igrao. Nisam igrao, brate, 3 mjeseca. Šta, smorio ti ili rekodiskuliraš malo, a? A što smori, nego ko zna kakav ti je ping na vestu, bret. Nisi kao na ovde, bret. Nije velika razlika, Čefi, bret. Ja sam probao Neju da igram, brete. I ono, ping mi, boga mi, brete, jeben. Pa dobro. Više će ping, možda 5-6 više, bret. Ja sam uzao sad optički, bret, ovaj net. Trebalo bi meni da, na primjer, na vestu bude clean. Možemo invade, ok, ja? Ne znam da je sredo, znam da se ti pedala Frankfurt, brad, pa ne znam. Tako ono. Budeš dičao da nemaš kubu, ono ti dipin bude 10, brad, tako bi bilo na vezi. Da. Dobro, uzimam ovog reda ako nešto drugo. A misli, otiši tvoj imac. Ja se vidim. Mada. Opa. Udari još jednom auto tek. Mada. Jaj, gledaj retarda. Ništa. Ja mi za nema potrebu se bijem oko. Aaaa.
Da te bijemo. Nije bila potreba dok nisu hitovali CC. Gana binding pogodila i kuj. Šta, nema potrebe, gledaj ga sada moj brat. A sad nema ovo! Kako ti troller, brate moj? Znam, brate, ništa mi bi... Joj! Kako ti troller, brate moj? Evo, umri sad, ko se šiša, brate? Ne umiram, brate, ja, verujem. Ma ništa, brate. Koji je jebente? A ti se flashovao, nisam vidio, brate. Nisam idem na reda, brate. Flashuje se i gnajte. Nisam te vidio, majke, brate. Sad, em sam crkao, em nisam dobio liš. Zbog toga ne volim invadovanje, brate. Mora da igra Kanada, jeba na stick, i tebi imam igra. Što ćete, ja sam rekao da igram ovaj game, brate, da bi dobio level 6. Ko vas jebe. Dobro, tvoj level 6, što će se meni da ukrade reda gore. I bot side, ide ka vama. Ko bre? Ja, jedan ćevap, brate, nek dođe ako će se ovom. Bukvalno, možda sam dobio ćevapom po glavi. Opa. To bismo ahead, brate, baš... Baš jasno. Jesu, kad ti imaš 2 killa, brate, ono... Hoću, brate, da uzem ovog cannona s ovim govnetom. Ja sam dao od ovaj game, brate, probam da idem... Umjesto, brate, Divine-a, da idem, brate, hard kill. Realno, dosta ću se fajtujem. Jebeti će vap, sam znam ja. A, ba. Imam ja vrt. Mada ovaj je gore. Ovaj je gore, tako da ne moramo da ga bejstamo još. Znate, zašto joj pomažem? Zašto joj pomažem? Idi u pičku materinu. Da mene može, brate Morgana, da, kanterujemo i u pasivnu Morgana se. Da. Neće, prijeti, brate. Ovo je zopat se vrti. Ja ću tuzim cannon, tako da opustim. Mada znaš kako, Morgana nema mani. A, mogu bi na pobogu. Ne, što bi mogu, to je neki jiggyball, brate, da probao. Mogu bi na pobogu. Sada moram ja da uletim nekako, pogodim to Q prvo. Popi je gore. Ova grdna Morgana može jednu kuda hita. Kurac, nemamo dobar engage, brate, sa mnom. Nije ti da stanuješ, brate, pravi. Ja, kupa ti va. On pređe, brate, ja popiču. Vratno Morgana otišla back, bret. A Poppy je i dalje gore u džungli, bret. E, blokiram je, zna da mi je blokirao Q. Jebem li mu, seme mrtvo. Sam proverio. Dakle, evo. Bem li je usta. Idem, brate, Eversound ili Locket. Locket, brate, znači će više. Ko kancerogeni heroj, bret. Inče, vraću, napravio sam kao neki teren za futbol na placu, brate. Gde, u Kraljevu? Aha. Šta si napravio, kao neki pitch mini ili... Na, zašto ti pošaljim? Aj, pošalji, brate. Ja sam bio juče, brate, u Žiči. Kod Sajčića gora, ako znaš. Vila Dunja. Da. Jesi tu negdje blizu ti? Kod Dunjina?
Da, da. Na Vikinića? Da, da. Brate, pa je meni je plac preko, bukvalno možda vidiš sa Dunji, evo to, no. One dve kuće, brate, preko puta. To je jaja, brate. Dobro. Ali imate ping par, nemate. Evo imam ja ovdje, brate, da stavim. Dobro, da znam, da postavim jedan ovaj na Drake, ako vidim. Okay, Indra na botu, a nije. Nije. Baš dosta safe igrio, brate, Ezre, ali Morgana, brate. Baš ono, smari. Što, brate, kad budemo u kraju, zoveš tamo, pravimo neki roštilji. Ako budu slobodno, igramo malo futbalicu. To je papi. Ajde, sviš ti dođe? Pa bre, treba dođe po mene, brate. Ko? Kako je meni igrač u to? Ovdje je Milovanović. E, šta je s njim, brate? Brate, on je zvao Čalom, treba da, mislim da su dosi učili danas, da treba da dođe, brate. Danas treba da dođe. On je neki futboler, ti, brate. To je Vukovo, kome je Vukovo, brate? Brate, za prvi maj, nam da mi prijeđe, nam se. Evo je. Oj, javo. Ono rotira se kad nama. Kažem kod mojih Vukova, brate. Udan. Se flashovao jebote. Moro sam se flashovao, brate, zato što ne bi stigao ovaj da pokoje. Ne ti, bro, što se flashovao Zoe, o tome zanima. A ja sam flashovao za Syndrome. Da. Ovo igra, brate, valja za mladost. Gdje ide? Za mladost? Da, igra. A on je pozajemljen, brate, sad u Zlatiboru, ja mislim. Zlatibor, a? Pozajemljen igrač mladosti, da. Jebem ti pa umrzim ove. Čekaj, šta si mi rekao, on tu sad došao na Blay ili nisam te razumem bio, pošto smo se bili, brate, u toj sekundi. Pa je zajmo, brate, mi vikendicu. Aha, jednu vikendicu imate, to? A, dve. Dve. I sad ono kao vi došli tu tipa za 1. maj. Da. Aha. Ko mi rekao sad, ne znam da se ulazi. Ajde. Onda je pomerimo tavora. Čudimo da će ovog puša ka nama, brate, trebali bi. Mislim da mora da znači, ali pa će, evo ga. Posle će pogledaj, posle. On ima blue buff smrdo, mali brate. Morgana je baš low. On je multi, on je. Sad je dobro ult. Ma evo ima blue, ne vidim, da ga mogu se vidjeti. Amuli mu. Sada da je vardovan ovdje. Šta se smeješ, brate? Nemaš ruke, brate, riba. Oho, pazi, pokopi. Ne
Ova ti ona meni da pinguje kad je vreme da ja lutam, sine. Znam ja kad je pravo vreme. Možda ga dračao. Jaaa, htio sam da uzem taj kill, imao sam ignite. Da se, ova da i ona je brnuvala flash, tako da ona clean. Da sam pogodio Q ignite, ona pada. Ali imala i ona flash, tako da ona jebik. Evo mladim ušte. Da bacim gore ja. Koliko je ovo bio save, brate moj. Upamo. Usralo me, lajte. Kazit ćemo da se to htio. Meš. Au, ja sam mrtav, verovatno. Nisam. Nisam. Mislim da će se zaleći, uzeli smo plate do jaje. I to? Ulti ne bi trebalo da je dobio. Ne. Nije vado. To mi daj. I daj mi kontrol. I orakles. Jo, ja sam zaboravio da pušim, brate. Izgori mi cijela cigara. Ovaj ima ovdje kontrol, poslije ćemo da je skinemo to. Pa smo odigrali direktorski. Jao, igle što uradi. Dobar. Kaka sam ja, noob, brat. Htio sam da skliknem 4. Ej, jebem se u dupu. Nemoj kontrol, nemoj da je ono bično. Možeš krenuš ka meni, igračo? Jesi dobar ti tu će, ti bre, co, jesi? Jes. Uuu, koliki brate, bravo će. Nećeš, sine, nećeš. Te loku, jebo razir u mestu. Bravo, co, jo. Nešto rade. Bukvalno si u iste sekundi bacio brate ulti. Kako je klanta bjela. Jebem ih na tajming, brate, na znanje. Znaš kako možemo mi na mid? Da pomognemo je Luxo, nema šlo. Tamo dole nema niko. Ima brate taj. Wave. Neće ona da povuče ovde, brate, greedy je. Ovde. Jaj, nije to. Ssss. Idem na bot. Odo. Sorry, neću da imam back, brate, nemam šta da kupi. Onda ide i soja back, tako da to je regen sam. Ovdje medic resist. Ja sam ovaj luk, brate, ja sam ovaj luk iz ganku, napravio sam i 4 ganka za redom, brate, znači ono... Znaš kako, gledaj sad ovo, koliko imam para, koliko će skurči, da ne dobije čisto ona. Ovako, pred vide, brate, bit će grota, stvarno. Taj Vard 3. Koliki sam je vre, brate, osjetio sam se kao smiljio, neću ti dam pare, brate, bacim vart u bazu. Man, 10 sekundi dok vi dođete. Ja imam ulti isto, tako da ono. Ja ću provam da hitujem. Ja nemam. Da ti, u stvari, imali su vart. Jaj, koliko užasan ulti. Jebem li joj kevu, ali moja je kriva. Papi. Ništa ona ne može. Može samo dođe i batine da dobije, brat. Sekundu. Ali sad, boga mi samo ja mogu batine da dobijem. Molim. Jel stižeš ti?
Tu smo, momci. Bravo. Iša neki. Oni magic damage imaju, 1, 2, 3. Uzmi, brate, MR bootske, ima dosta CC-a. Razumiješ što sam gledam koliko idem MR-a. Što sam radiant, što sam išao, brate, baš me zanima kako će da spadne. Svi put ovo sad pokušavam da radim. Mi imamo ovdje kulu, trebalo bi. Ne, ne treba. Becko, becko. Prolazi vam, ne mislim. Prolazi vam luk, ne znam da će da siđe, a ne, mrtvi. To je to. Bravco, ja... Ja da ga bacim sa trlo še, ja zavate. Porodim se, vet. Lagano, lagano. Što možemo da igramo za ovo Heralda? Odo ja tamo. Malo ne povuka, brat. I ovog treba će ti. Ja dozvam, a? A ti, mislim, uzmi na Sojinu. I uze ova. A daj, bre. Ajde uzmimo Herald. Tower, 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 tower. Ajde. I ne botu pušio kao nešto. Šta pušio? Ne bacam Heralda za ovo. Idem Heralda. Možete da vodi def. Sve globaftuje samo jedan. Gdje spavlja. Ej jebi, a kuras, evo ga timo. Imao ga da je pogodnim ut. Tim je timo blind. Beži gdje se bio, beži samo ti. Ne, timo mu blind ovu za mi kill, brate. Nisam malo, brate. Do jaja, love you, vika. Evo ga Drake. Oni su gore svi, brati, popiti je, tako da ima frije. Mada ovaj puša bot, vjerojatno će se spustiti na njega. Ću ja da pingujem da dolazim. Evo da varite. 5 golda, pakuj. Malo smo se mi iskurčili previše dole, gore bret. A šta nas brije? To se kaže može nas. Zovni te popi ove gore. To se kaže tako smo u mogućnosti. Ok. Thank you.
WTF? Ja sam mislio da ćeš brže da je ubijaš, Ćofi, ja sam gađao Q, brate, na Sindru. Nisam ja nju ni bio, brate, ja sam pustio da vizmo te kill. Ja sam htio da pogodim Q na Sindri, ali dobro. Njihov timo, no me interesanada, pušao, brate, top lane. Šta će on mučenik igrat tima, brate? Tamo sve priče, brate. Uzima te, kako se zovu, bounty, boli buvo. Šta mu ne znači? A mi imam ulti za 10 sekundi, tako da možda prebacimo na mid da pušamo ova govna. Ajmo. E, beži, povuci. E. Eće, tražimo fight tamo gdje ne treba, brate. Ali ovaj brt stvarno nije odustao od ovog fighta, moj brat. Voli, brat. Pa ovi ostali dole se bili, ovaj. Nije niko, samo Sion ostao, brat. Isto, on ne mora defa i ubat, idemo, ajde. Samo je Sion ostao. Erem će da dođe. Doći, šta misliš? Pa probat će, ali oni samo to mogu bati, ne dobiju, ja imam... Viš, znači mu se okrenemo ovdje, to je to. Da, evo, ja sam ovdje. Dođe, Filip, ulta ti backline, šta si uradio, ništa. Ne mogu skočiti do tebe, neko da dođe ovdje. Neko da dođe do mene! Imaš vision? Ne. Dobro. Stižem. Kameni imam solari. Nap, žet. To je to. Aaaa. Možemo. Ovo sam pijen da prvo. Bluad uzmemo. Dobro. Završava je da je dole, bro. Ovdje će teret. Ajde, skoču već na vas. Gdje smo tankovi, niko damage-a nema, bre. Filip je budalo. Možeš samo, ne prelazi, skočit ću na tebe. Ne možeš ovom da objasniš. Ne možeš ovom liku da objasniš, brat. Sam očekivao će da skoči, nisam smajtovo, brat. Skočio na Siona, brat. Nisam ni smajtovo, brat. Skočio na Siona lik, brat. Ne razmišljamo, brat. Duše, ne bi ni ja razmislio da mi ti nisi rekao, brat. Ali isklonio sam se čim si mi rekao. To ti kažeš. Pazimo na topa, brat. Sad će samo da se oduži ovo malo, ali dobro. Morganu, to. Mogu skočiti na tebe. To krenem. Uf, što je opičen, moj brat Sion. Rutko struja. Ima si, sinka vela. Ja sam rekao da je level 6 dozum, brat. Man, nemam više mane da prdnem, brate, to je to. Brate, mnogo ovo clean ide. Kako leđe, manci? E? To. Imamo bounty, brate, na nama. Čefi, ako se ovako nastavi, brate, aj batali posao, kaži, bolestan sam. Da. Uđe Boško, brate, na live i kaže, aha, znači tako, Filipe, aha. Tako, aha. Kaže, ćuti, Boško, ne seri. Kolega, kako se igra i uči. Vidiš da je Cvoja, brate, pošto je bio 12-0. Ja sam isto Cvoja, brate. Da sam znao da ćeš ti, ja bi tebe. Ali dobro. Gano, bre. 4.
6S plus, to je to. Dobio sam 6 i ovaj za Brauma. Mogu da otvorim 6 level. To, neće više, šta reču on? Hoće, samo rekao da ulazi za minut. Svoju ja, brate, na botu, ono moja ekipa iz Kraljeva koji igra LoL. Ne može, brate, kada igram ono custom, meni i Coja, brate, samo se mola da ne padnemo Coja, brate. Bukvalno. Jer ja sa Cojom, noš, koliko lepo igram, brate, supporta sa njim, ono onako vidiš, Kulijana, lik, sve opušteno, da. Lagano. A dobro, bratski. Lagano, mislim, ono, bukvalno smurfaš po ovim siročićima, brate, ovde. To ti kažem, brate, igramo baš clean i ne drkamo se sa pikom, ja sam uzigram supporta, ja da igram stalno supporta, možda bi bilo nešto od mene. Ili Viktora mid, ali ono... Ne može, šta, ne može, brate, platina jungle sa mnom da se, ono, prije bukvalno. Jedini put, da kažeš jedini ilo koji ne mogu ti, ajde kažeš diamond ilo s njima, sad proti tim junglerima ne mogu ti. Ili možda high platina, tipa platina 1-2, brate. 1-2 su umeju da budu malo jebeni. Pa to, oni su ti ono igrači koji igraju master, Diamond jungleri, brate, to su već, znaš, druga rasa, brate. To, ovi platina kec, ajde, tu su blizu njima, oni ipak jure to, taj diamond, brate. Ko da s njima sam lagan, brate, ono, samo da probaju da igraju protiv mene. Ja. Baš ono clean ide, brate, igrica. Trenutno. Evo, može Coja, te ne pita, vrati, stu? Može, samo. Još ono igramo, brate, jungle support bot, nalazi game over roku od 20 sekundi. No. Ovo je pitati igra jungle. Pitate ovaj top laner, brate. A brate, zajebine, ovo igra mi se Rengar, ovo će mi igra Kha'Zix-a, veš. Bukvalno, brate, ono, arhi neprijatelji. Neprijatelji, brate. Igraš sve kazlip sa topom? Ne verujem, brate. Pitao je za džunglu. Evo mu last pick, to možda dobije. Sada, brate, šta možemo da uzmemo za support? Šta ćeš igraš ti, Coja? Nemam pojma, brate. Ne znam nija šta, brate, onda da uzmem. Neka Lulu, brate. Pa što ja, zašto nemam čuvati? Vajte, Lulu Twitch ili ne znam šta znam. Ajde, Lulica, brate, dobre, brate. Htio sam Kaisa, mi ban ovi, jebik. Dobre Lulu, dobre brate, igrao sam sad skoro sa njom. Imao si ono 30 asistencija sigurno. Ona Luci ga nikad nije za vrati. Gle, ovo bravo mezeral. Not pretty pick, brate. Tererere. Ovaj ako mu uzme Panteona, on bi trebalo da ga izlomi, vrat, sa Mordom ili Trundlom. Oha, veselo. Možda mogu Rengara, pa kurat, lako je.
U protiv Rengara, igram Rengara top, nije mi problem. Mogu sam high noon Twitcha, brate, da igram support. Ma, neko ga, brate. Meni se zna jebote da Zvezda igra direktno na Ligu šampiona, brate. Kako to nisi znao, brate, pa šta misliš, to je toliko cimanje bilo oko ove sezone? Nisam znao, brate. A drugi ti de kvalifikacije od trećeg kola. Četvrti... Ti će meni da kažeš da će Bačka kad ide... Sigurno igra Ligu konferencija, brate. Bačka ti igra sigurno Ligu konferencija. Ovo, brate, moj. A ovi kreću u konferenciji treći i četvrti. Isto je mislim od drugog ili trećeg kola, brate. Koliko je Partizan propao, brate. A još ako Zvezda, Zvezda, brate, ako svoj kup spasit će Partizan. Da. Zato što se onda otvara peto mjesto da se ide u Evropu. Isto za konferenciju, ja mislim, brate. Isto, da, da. Ali to je fazon prvo ili drugo kolo, brate. Ne verujem da će više od toga. Znači si ono peti Srbije, brate, igra kvalifikacije za Evropu. Što je fora, svi su... Ako je i šešire, brate, Zvezda. Šta treći, tako treći, nešto? Treći, verovatno. Treći. Postoji šansa da bude i četvrti, ali... Ono, malo te ne nemoguće to da se desi koliko se ja nešto čitao. Mhm. Ti ćeš reda gore, a? Mogu i bot side, sve jedno mi je. Ajde, ajde da ti vardam ovde da im, da li će možda da krenu. Mislim, iskreno, nebitno je po meni koji si šešir ako si ono dru... Moj igra šampiona, liga šampiona, red. Ekipe u četvrtom šeširu će da budu zvezdinog ranga, brate. Pa da. To, ono, razumeš. Neće ništa mnogo da, da promeni. Metalon jungle, the fuck? Nego nisam protiv Zvezda sad, brate, nešto, ne znam nikoga su doveli, ništa su prvi s pa, ekipom. Pa ništa, ništa sad, brate, ne rad. Čekaju da osvoje tu titulu, da im kapnu neke pare. I idu u renoviranje, brate, kluba, mislim da će skroz, hoće Rakovića da prodaju, hoće forsiraju Spajića, brate. Spajić je vrhunski igrač, to stoji. Ono, hoće Rakovića da uzmu pare da bi mogli nešto da rade sa tim parama. 10 ili 12 miliona, brate. Da je mnogo, brate. Hoće raditi sa im Jovanom, brate. E, brate, mali Jođa ti je Zvezdi najveći talent trenutno, brate. Pa znam, znam, ono. Idem ne igraju ga nešto pretjerno. Pa šta ima da igraju ima 16 godina, bre, šta će, gde će on, majke? Sedam. Stavit će ga sad neku, vada nema sad neke lake utakmice, tipa stavit će ga protiv... Pa, radničku, ako su svojeg titulu, ovaj. Možda, brate. Duši igraju, brate, u, u Kragovcu, to će znaš koja ludila da bude, brate. To će haos, brate, da bude. Da, da. Imaj se pobije, brate. Znaš, šta je bilo prošle godine. Jebe mi ti smo. Nije prošli, preprošli je bilo ludilo. Preprošli, pretprošli je bilo. Meni Čale tada obezbeđivao tekmu. Jesi on. A upao brate, oni su se tukli sa đavolima i sa delijama brate kod fontane. To je to. To je bilo bože se probaj. Da, to je, pa to je prvi put da je Zvezda gostovala. Brat će bacila lagan Ivan Vivana topu brate. Ajde mu gledao da na bilo koju stranu brate, ovaj imao gosti. Al te potrošili. Najti ima lik, zato brate pao. Vidiš ti da gledaš radnički brate? Nekad, brate, ne idem, ne idem često. Zato što ono, brate, iskreno ne gleda mi se. Ja i Zvezdu više ne gledam, brate. Ono, brate. Išao sam da ih gledam tri puta i tri puta su dali tri gola, brate. Ja sam njima talija, verovo ti ili ne. 3-2 dobili Vojvodinu, 3-0 dobili Gat i 3-1 su dobili u kupu, bre, ja mislim da su dobili. Kad sam gledao. Zato se ga da fuka Kragujevac, brate. Pa, brate, moj klub. Ja navijam za klub za koji igram. Samo za Partizan ne bi navio kad bi igrao u Partizanu. Jel se ti nudili i ono... Neke ponude za 2-3 godine ili... Imao sam, brate, u Matarugama.
20 evra po utakmici. Imao sam u Dragobrać isto 20 evra, ali to mi je iskreno cimanje za tolce pare. A i mnogo mi je lepo, brate, ovde, ono, tu đavoli, ne dira me niko, brate, od ovih đavola navijača, zbog njih. Ono, u gradu, ako imam neki problem, rešit će mi, oni su me bili zaposlili, to je kapiten kluba me zaposlio, bio u Lionate-u. I razumeš, ono, lepo mi je, brate, ne fali mi ništa. Šta malo se? Mi njih imamo ovde, brate, a? Teško. Otišao. Brat, mu nisam stigao da udarim, brate. Jel ti plaćaš nešto, ti igraš 100 miliona i jogu, brate. Šta, jel plaćam nešto? Ti igraš to ili ti oni ono što? Ne plaćam ništa, brate, ni prevoz, ništa, uvek imam prevoz do treninga. Aaaa! Sve, brate, razumeš? Ali ono, ne plaćaju oni nikog igrača, tako jednostavno ono, polisa kluba, nijedan igrač nije plaćan, to su sve đavoli ili klinci, brate, iz grada, ja sam ti tu jedini sa strane. Kažem ti ono, brate, baš je lep, brate, klub, i ti kad bi došao da igraš, brate, sigurno bi ti si svidalo, oni vole mlade, brate, igrače. Mislim, ne traže niko tebe da ti budeš Ronaldinho na terenu. Baš ono, realno su im očekivanja i ne smaraju. Baš ono, lepo, brate. Da. Radiš to, a? Ja dolazim. Da. Sad sam ubio talon od mutoga. Opušteno Katarini da dođe, polimorf bacao na njoj. Zašto si ti dobio vision sad, od koga, brate? Kata top, to je smaj naš. Otvara sveće, vam si završio sred sezona, brate, tako? Da, nam je sred sezona, brate. I ono, igramo drugu gradsku. I baš ono, jebeno je da li ćemo da ostanemo. Zadnjih 8 ekipa se bore za opstanak, brate. Svi smo tu, 8 ekipa. Pošto ima 11 u ligi, ti je, brate... Samo 5 bodova iznad nas. A mi smo pretposlednji, brate. I ono, baš ono, krca sezona, brate, napeto je baš. I zanimljivo mi je zato, brate. Čekaj, šta je ispod za druge gradske? Treća gradska, to ti je beton. Beton? Da. A gde su Mataruge? Mataruge su ti, bre, u Kraljevu. Znam. Nas u Kraljevu, koja je liga. Ponareva, brate, oni su ti isto međuopštinska, to ti je nivo druge gradske. A, brate, u Raškom okrugu prvo Konarevo, drugo Vrtila, treći Ibar, četvrti, ja mislim da je Vitanovac ili neko, ne mogu sjetim ko, i peta ti je Progorelica. U Jabane, brate. Bane ti je u zoni, Bane ti je liga iznad Konarevo. Al Bane isto dole, negde pred kraj tabele. Ne znam gde je Karadžet, brate, oni su... Karadžet je zona, oni su... Tamo negde, brate, malo iznad crte za ispadanje. Karađorđe, Goč. Tu su ti dosta ekipe iz Pazara i Raške, brate, igraju u tu zonu. Ali to ti su ono naša liga, svi su oni igrali proti Konareva, Banje i to da i to da. Oni su, brate, gledaju na centar kao zvrata, lopšo da mi nema da kažeš to neki igrače, brate. Ko to? Pa Karađorđe. Pa, brate, nisu oni neka ekipa. Oni, ono, tu zonu su ušli... Malo su bili bolji od Konareva, Konareva je dostala kiksalo, brate. Oni imaju para, ali nisu oni nešto specijalno. Brate, Real Podunavci ti je najbolja ekipa, treba da skrađa. Real Podunavci je Kijevo, brate, ja ne znam. Brate, mi zavljala kad su bili manji, brate, no, Victor Real iz Podunavca, brate, mi bakovali naši omladinci iz Konareva protiv omladinaci iz Podunavaca 9-0 za nas, brate. Mi su ih sprdili, to sećam se, brate. I oni vidim, brate, kaže Real iz Podunavca haos igraju, brate. Da, pa oni su ti sedmi, osmi, brate, u Srpskoj ligi zapad. Vidite, kakura, stvarno, brate. Bolje od Sloge, brate, Sloga bori se za opstanak. Sloga propalitet, brate. Da, da.
Ne znam ko vodi Real Podanovce, vrati. A tu su bre Podanovci gastrabajtersko selo, vrati mi koliko hoćeš. Spušam da nam je. Ja, op, pobeže kurva, brate, flashovao se. Dobro, vratio se Mordu game, brate, vratio ga Talon. Simpatik je ovaj, brate, za cooldown. Talon je loš, tako da ne bi trebali da imamo problem sa džunglom. Možemo se bijemo i 3 na 2. Ne znam koliko iz kralja ovako ti što odigra nešto, brate. Imaš Baltu, brate, i Šumarske, Nemanja Baltić, on ti igra Srpsku ligu Istok. Znam Baltu, znam onaj mali Uroš, kako se zove. Shorty, da, on je možda zvezda, on ne igra, brate, on baš ono... Ne igra. On je u mači sad. A da. Nemo ga ni na karti sveta. Duša zbog povrede, on je operisao koleno. Da, da, nje, koleno je... Luka Marinković isto igra u kicker, on ti je batalio futbol, brate, posvetio se faksu. Jer on je u isto vreme, brate, igrao profi futbol i išao u srednju školu i studirao tamo u BGU, medicinsku. Mhm. Razumeš? Kurac, negdje imaju Vardova, neki deep Vard imaju negdje. Evo, to nam. Evo li su ovdje? Ide što razi dobro. Bijem se, bijem se, bijem se, bijem se. Imam polimor. Dobro, flashao se. To je to, ti imaš double buffo, je brat. Kaj čakaj, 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 čakaj. Najlaganije co je. Bravo Čefijana. Evo ga da dar imao to teko pičko matrinu. Hoćete da forsiramo ovo, a? A, da. E, ne znam je to zvrati. Ti uzimu tu, brate, sam to. Evo ga ovaj. Beži, beži, Katarina dolazi. Opa, i Katarina, ba, dobro, imam šalje uvijek. Možeš da ostane živ, nema ulti on, brate. Ja sad znam. Kad bi Kat uzao pre nego što... Imam ti. Nisam očekivao da će da rotiraju, brate, pa sam i ja. A da bi goli Svein, brate, ali nemaš ništa, nemaš ništa da radi, brate. Evo, povuce, povuce, povuce. Mislim, može ako su oni dovoljno glupi da mu bleje ultu, razumeš? Ali za sada jesu. Evo ga. To je to. Baš ono, ne razmišljaju ljudi. Ide nova Kata što je povukla. Da, ti kažem. Samo je ovo bilo worthless. Okej. Da sam dao shutdown, ali brate, isplatilo se. Dobar, baš. Daj, bojmo da uzmemo taj, brate. Tower. I odmah rotiraj Drake, odmah rotiraj Drake, nema tu šta da se puša više. Nisam uzao, bre, to Arapis. Ves. To je Arapis. Čuri, ostavim s tobom, brate, što da nije mi bitno. Ani? Nisam očekio. Neće, nije, brate. Sam tu, sam tu, sam. Talon. Ba, imamo kulu, brate, mi... Blame ovde, ne mogu oni da nas ubijemo mult. Slobodno cepiti će ovi farme, brate. Jebem tu dupe. To je to, ovo je tvoje. Dajem ti speed sad, idi. Sada ne mogu stignat do tebe.
nešto. E, prišlo je zidu, to je to. Pa je spratio, brat. Dobro. Stvarno ultovo to budala. Dobro, pada kata. Ne znam kako nisam bacio kovič na njoj, sorad mi nije smrt. Dobro, okej, okay, izvukli smo. Mislim da smo najviše izvukli što smo mogli, brat. Jedino možda si ti ostao živ, ali jebik. Pa. Unlucky. Nije klični, pada neće baci. Ej, neće pad na topan me, jebeš. Odo ja da igramo za Heralda, brate, opet. Lagano, imam ja drugo Heralda i solo, nije mi... Ba znam da imaš, brate, nego ono, ajde securam, on je... Neku zimu on taman solo XP dole, brate, sa Lucianom. Nemo, sad jebeno da bude solo dole jer je spušovan, brate, nema prsta ura. Da se spušta dole, co ja? Čujem da će veju, brad. A sad će ovaj da ga forsiraju, brate, kad tebi. Ne, pa onda mogu sam, brad. Ovi je gore igraju za Heralda i oni. To, bolje što sam ovdje. To, budi tu igri oni za Heralda, budi tu. Mogu vidjeti na zronu. Igraju ništa, ajde. Skloni ti se kontrol odavde, da znaš, mada Talon je pao. Nema ko da ti dođe, brate, od pozadi, ovaj je na midu. Dvojcova dole, tako da ovdje sa vam. Pak se ga zvučem, to. Jebe mu mater, bre, šta se ono kreće ovako, bet, mnogo sam što falira. To je i full health na tom kula. Možemo mid da forsiramo, brat. Svoj. A. Daj mi, daj mi. Ezra, ali... Moram signalit tebi, Čofi. Dobra. Okej. Okay. Darila je opet ovo, tako da... To je to. Okej, ovo je bilo full, bret. A ja Coja mogu ostavim, brate, sam na 10 Arnauta, brate, ja ne brinu. Ne me da. To. Shurelia može. Sorry, Moonstone ću, neću Shureliju, brate. Jel da idem Shureliju, idem Shureliju. Gega, se sa Lucianom do blue buffa da ti dam blue buff. Tamo mora čistim vonju sranu. E. Da spušaš wave. E, ti igraču, treba Lucian. Oje. E, pošto puša bot lane, razumeš ono? Ja do mid. Sorry, idem botu, sorry. Kažem. Bot. Ovi će da guri, brat. Stiže sve i na mid. Aha. Evo idem ja. Stignem. To je to. Da radi ovaj uret, sorry. Imam Shurelu, imam sve. Ajde, preskači ti i jurim ih, ajde. A mora da ću vam, brate. Uskači slobodno, ću finiti i dižem te ja. No, da mi bude. Dobro. Živo, brate. Bravo. To je to. Kad je nama Herald, a da bacam, moram biti. Drugu pičku matrala sam baš. Isteko. Ali moguće ga nisam bacio. Baci si ga, bre, na mid, brze, babu. Zmaj, brate. Da, da. Ja nisam ga vidio. Prati, brat, nemoj se sekiraš. Ne sekiram se ja za tebe, nego za sebe, ja sam forsirao, brate, bot. Da, brate, igramo igricu jednostavno, brate. Ovo je neki CC, brate, on je neki opasan, dozivamo je Michaels.
Onako ima je. Nemam nešto da protiv. Jel ti znači, brate, da ga uzimam? Ma ja hoću. Dobro, ništa, idemo onda Ardent, brate. To Vezrel puša botel, me jebeš. Ma bre, prepaljenku, glupi. To je to, on ide ka... ne ide ka bufu, nije toliko glupi. Ali opet pada. Beno, kad te stanu, jem u letu, bata, a? To se nije nadu. Ja znam ko je Rengar main. Ja sam kancer u čoveka, vrati. No, zaslužujem onaj rak, brate, najgore što igram ovog reda. Ej, jebem ti kevu pogodio. Lut, talon leđe, pazite. Može talon da mi sisa karu. G, easy, ti ne dotvori, jel completed? Dotvori. Može talon da mi sisa karu tu, brate. Možda mi ga legano po džonfla. Ne, Talon džungle se ne igra kad su mu udarili rework, jebate, ono. Talon se ne igra, brate, uopšte, ako mene pitaš. Jednostavno ne. A kam voli u džungli? Uzo, moj brat, jesi vidio runu koju imao? Imao je dematerializator. To ja mislim ne radi na kampove, ne? Ne. Kako je debil, brate, ja ne mogu da veru. Dobro, ima čovjek neke spekulacije, brate, baš ono, zanimljive. Ovo ćemo, šibamo dalje, da? Ajde, ja imam vremena za još jednu. Isto ja, još jedna vrti. Onda mora se sprejam za posa. Taman odigram ovu jednu. Ja krem skidam Football Manager. Izedite moja par ovih snimaka, brate, sve ukupno što sam snimao do sad i krenem da izbacujem polako na TikTok. Da skupljam, brate, preglede. Šta bi mogli sade? Ali bi reki troll pik da bacimo, a? A nemoj, brate, daj da završimo sa 100%, 100%, vajte. Ajde. Kad smo već odigrali smo 5, brate. Smo 5 odigrali? Ili 4? 5. 5. 4, ja nismo, smo samo jednu. Nisam, brate, 100 godine odigrao 100 od 100. To je full, brate, ne bude. A meni treba još dve pobjede da uđem u trojku, brate, i tebi ću, vjerovatno. Nemam pojma. Jean Skarner, brate. Hoćeš opet Lulu da igram? Igri Rakana, bret. Jaj, nisam se setio, bret. Lokinuo sam ga brzo, do sranje. Ko te ne bio pa u šima da lokinuš? A bilo mi ono 5, 4, brete. Kakav game za Rengar opet, joo. Brate, Electrocute Rengar, ja mislim da je... Da je najbolje. Dosadit će mi da ga igram, brate, opet. A šta, kako da ti dosadi, brate, kad ćeš da ih one-shotaš sve? Ma i toga. Kako je ovo skin za Urgota, brate, šta je ovo? Ićemo u skin, gračo. Vidi nešto oko blješteće što ja imam, brate. Tako, brate, da budeš sladak. Ću ti, brate, prestade noga da me boli. Nije odpala. Brate, gle, nema je. Ode sipam sok, sad ću daći. Mogu bi neki ode sipam, ode ću dehidriram, jebote. Ne, brate.
Kakva, brate, tekma Partizan TSC 1-2 za Partizan. Tek počelo drugo poluvreme. Da, tek počelo drugo dade ga Partizan. Okay. Ma to je X ako mene pitaš. Pa, trebalo bi. Jer ovdje TSC ako izgubi Partizan se vraća u trku za drugo mjesto, brate. A braće se raspadli, Ivan. Čuti, dobro je možda što sam uzao Lulu, brate, ovaj će da pouka, da smara. To, brate, ima miliona Zeratu, zašto je toliko retardirano? Zato što čovjek ne voli da gleda boju trave. Brat moj. Kao oni mečuju dole, brate, skinuje, nemoj sad pičku da im pomoći. Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn. Cannon meat. Logo da se protiv Skarnera u džungli, brate. Ja sam zaboravio da taj heroj postoji, zašto on igra Lito Tempo? Igrao sam skorije protiv njega na topu, igrao League Skarnera top, ali ono, nisam igrao u džungli protiv njega. Jesu reverkovali Skarnera, nisi još? No jako, brate. Bola je njihko. Ovo je Zerat ima i Hromo, baš ono lik. Voli ovog heroja. Evo je gošt. Što strajk igra. Treba si mi ja Rozu Hromo dozvao na kaj surat. Godem peder baš. A to Kajsa, koji je to skin? Lijepi. Šta je ovo, bret? Ne znam šta piše. Lagon Dragon, bret. Lagon Dragon, Kajsa. Okej, malo me išamaran ovdje. A, evo igrica. Boli. Može da priđe samo, beti. Zvonovali smo ga lepo. Moramo da ja taj var da bacim, beti, samo ovo kad uspio da priđe. Neće, ovo lako da nam bude dole, al? Sam dosta poukuju, brate, a posle mislim kad im priđem ono close fight, ono to trebalo biti izgubiti. Ajde, bro, ovaj Skadl, čekam ga 15 dana. Ovdje je da vardujem, ovdje Skarner je, evo ga na vidu. Uzeo je ovaj njegovu pasinu ili šta je već.
Ovo ne bi izgleda, ima ono za potušene da ga drži healu. Vrt, vrt za trade. Realno vrte 2 kila za Zeda. Pod minutu. Što sam si ja flashao ovde, ne znam. Ali dobro. Mislio sam da imaju damage, brate, nije ovaj nimao ni četvrti, brate, shot. Da nema ništa, nema ni ignite, nema ni flashao ništa. Baš sam se ono istripovao nešto, brate, pogledao sam malo, ali dobro. Mukice moja, pa pogodi nešto. Ali mogu da napravim tu nešto. Pa, znaš kako? Možeš. Možeš. Okej. Ajde, ne, nema mana, nema. Pa smiku. Pođu da stignem u tebe. Beš, sam put. Okej, okay, vartajte. Nema mana, nema ništa. Moram samo da ispušam ovo. Šofio, djeb. Pa ajde. Ajde. Ali me jebeš! Iskočili minion, ja ne mogu da veram. Aj, ispušamo ovo brzo, brati. Ma da on se koči, tu mu možda i skarner, ali ono, velik wave će onda izgubi ovdje. On te omaši, brati. Naa. Mene, kao da je mene gađu. O, pa sine, može, sine, igram na mudovu igricu. Opa, skarber, i ti si omašio. Ne, dolazim ja tu, brate, možda možemo da izvučemo to. Probaj da ga ne mamiš. Dosmi. Jel imaš red otić, Ufi, da ga defamo, a? Def. Mora zedno pomoći. Gledaj mapu, retar da je bilo pijenim. Vrati samo da je ispratio, to je. Da je ispratio ranije, brate, uzeli bi, brate, tu kill. Hvala. Yes. Jinja 6. Jinja ti šao back, ja bih rekao, a? Yes. Ajde. Ne. Ne, majke, ne, pičko. Pa je free Drake. Dobro, izbacili smo ga iz Drake fighta, ako ništa drugo. Dobro, ovo je mount ima ne bija damage. Skarner top, tako da to je free. Moćni urbat. On je još ovde, brate moj. Urgot ne ostade živi, ja ne mogu da verujem, brate, koliko ne. To se im naravno. Oni ne znam, ajde će fidol. Ne. Mogu ja tu da stignem, brate. Ne vesi. Freeze, freeze. Važi. O, pa on ide za ovaj kontrol, a? Ideš, druže, za kontrol, to ti je krucijalna greška. E, bi ga, brato, ne razmišlja, brat moj. Jebote. Možem to
Neko, ne. Još šest. Dala, čekam 25 golda za kontrolu. Si uzao možda tipping? Nisi, sa čekat ću. Nisam imao golda, brate. Sa čekat ću. Koliko je unlucky gore bio Urgot, brate. Jesi ga tippingo ovo možda će bio? Zbog ti je 6. Baš malo, možda 2 minuta. A ba. Nemo ulti, nemo. Skarner je moj. Dobra, ja imam ulti sad, tako da... A ne znam s koje će strane da dođe. Ovih nema, brate. Evo su stari, vratili su se. A ne stava Skarner? Mislim da je odmah otišao back, brate, jedino mi to pada na pamet. Ili ispratili su ga ovuda oni, brate, sigurno. Imam ulti. Prenci, ba to! Koliko ti njih topiš, brate? Da, 3-0, kaj se. Skarner opet na topu. Ja imam ulti. Brat moj leti na sve strane. Ako bismo da ga spolkamo, možemo da ga dajbamo. Tu sam i ja. Manda nemamo minione za taj. Nešto. Da. Nije lord. Freeze. Ali sam ja na feedu ovog Zeda, brate, nije mu dobro. Ti je 5-0. Nećeš, bre, ti konju, ja. Meni je ulti stop, tako da ono... Opušteno igri zove Viv. Ups. Dobro, izbacio se sve da bi složilo ovaj. Ne, kreni. Nema ništa sam. Jaj, gledaj ga flash. A dobro, ti se drže mrtav zbog tog flasha. Unlucky, Joffy, baš. Šovo se, brat moj. Mu već ne mogu ništa. Da je Ginny mu flash i on bi pobegao. Killing spree. Rampage. Imamo ovo, brat. Shut down. Skarner top. Freeze mine. Nije sad nešto biše resarte sezona, brat. Kako da se resarte sezona? Pa neki mid-season se toga, mislim. Ono smo što pričali, brat. Na dva dijela nešto se dijela sezona. Ok, ovaj forcira ovo da ove neke vardove. Ne vidi nas. Ja nemam ulti. Evo ti štit, idi slobodno, imam ja ulti. Neee!
break za mene, idemo, bet. Zimit to sam, ja da... Sorry, neću... Je Gurgo, brat moj na botu. Jel imaju plate-ovi, nema? Druže, džabe tebi miliona zeratu kada nemaš rokije, brat. Treba mi gold za taj, brate, mitik. Treba će mi još malo biti. Samo disrespect 20 vrat. Uopće nisam slučajno vrat, evo upgrade. On će da juri, gledaj ga, gledaj ga. On misli stop, gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Gledaj ga. Joj, ultovo sam slučajno na sebe. To da ne vrat. Al pazi, ovo je izgledalo kao disrespect, u stvari sam se stvarno zajebao. Ja, evo ga Jin, daleko se čekam ovdje u bušu, a? Da, ode Shurelia, brate, Kea. I potom Believers. Mora da dođe ovdje, brate, bukvalno mora, statistički on mora da dođe ovdje. Patite mi samo Heralda, ovaj će da ga... Ma igramo opet za to Heralda, brate, 3 gamea smo odigrali, ćofi isto. Ispušamo bot i dolazimo za Heralda svi, brate. Ti rekao, on statistički mora da dođe u taj buš. Ćofi, brat. Igra football manager. Smo mrtali. Ma kakvi mrtali, brate moj, oni padaj. Nema tu smrti za tebe, ne brini se. Aj sam u tog Heralda, brate. Iskreno, ne znam šta znači ovaj meme, ali ajde. Dobro. Uzao sam ja slučajno, brate, krenuo je Urgot. Samo nisu trebali, brate, ništa da pišu, mi ih ne bi drkali. Kažem, ja drkam ovog derata samo zato što je napisao, posle meni je nice flash. Evo, ono kad je flashovo, pobegne od mene. Da, da, brate, samo nisu trebali ništa da pišu, ono. A brate, ovako mora da ga karam u bulju bez razloga, brate. Ovde su svi, brate. Coja, moraš da padneš ovde, nažalost. Ja nemam ulti, da znaš što je. Bacio sam ga sad za ovog. Ali imam Shurelia, imamo sve, brate, možemo da se levelamo sa njim. Evo ti speed. A kurac, da sam tebe bacio. Koliko volim, brate, kada imam AD carry i junglera, joj. O, gleda ovog manjina. Mislim sam mu cancelo vuk. Okej. Nice try.
Herald će da udari u bazu, brat. Ne, Dirk Herald, brat. Če mi da pušamo, ajde. Ja vam kažem, dajte meni Herald da ja to dominiram. Opa. Stani bre, Urgot, ne mrdaj! Urgot! Dobro, nema sam se ustrao. Ok, ovaj će da vidimo mene, brate, stvarno. Baš clean, brate. Baš je lud. Ova je zelja doktorirao, brate. Prefidani, brate. Svi smo prefidani, brate. Evo dolazim ja od dosta. Ja nisam, ja sam igrao, brate, ovaj game samo za gankove, brate, buhvalno. Šta sam radio, ovaj game samo sam gankom. Pusim da stignem sve, da tu uđe nas prava sam. Ja mogu, ja ne mogu da killam, brate. To, stavi me, jebem te u dupe, da se odrazne. Pa dobro, bolje da pobegnem, brate, dok je 13-1, ono, ne mora baš da... Pa sad se vrati. Oni mučnici, mogu meni ništa da uradi. Previše cooldowna imam, brate, za njih trenutno. Otvorimo sa svih strana, vrate. Samo da ih spušam, vrati. Igra neki kasnije skorije, vrlo. Jok. Au, brate, što Skarner tanki, jebem li ti zezanje. Čo, ajde, da možemo samo da ga... Mislim da ga asisti, jebi se. Ne, stvarno neće neko to da bijem. A brate, koliko smo ovo pe jebno stvarno, brate. 30, 1, 8, 2, 11. Šta se ovo 3 game, ne znam, brate, 4 pokojite. Brate, ovo je stvarno jednostavno velik gap. Oro, dali su sve od sebe, brate, jebi ga. Bukvalno, brate. Meni treba pobjeda za gold trojku, brate. I meni isto, ja sam na 80. Ja na 91, brate. E, dobro. Ali imaš vremena da ti imaš da ćefi, a? Brate, šta znam, brate, možda ono... Neće, brate, dostavi. Da, ništa, to ti kažem, odo, brate, odo da jedem nešto pre nego što odem i to. Ajde, bilo mi je zadovoljstvo, brate. Takođe, batoni. Ajde, čujemo se, momci. Čujemo se, momci, pozdrav.